Snežna kraljica, prvi deo. Aha, možemo početi. Bilo je to jako davno, jedne hladne zimske noći. Kao što je ova, noći stvorene za nevaljalstva. Kralj čarobnjaka je imao plan da napravi magično ogledalo. Koje će doneti bedu i nesreću dobrim ljudima širom sveta. I šta je čarobnjak uradio sa magičnim ogledalom koje je napravio? I magično ogledalo se rasulo na milione delića. Većina od njih je bila tako mala da ih je vetar razneo na sve strane sveta da donese bedu i nesreću. Nekima je delić ogledala dospeo u oko. I sve što bi pogledali im je bilo grozno. I najmanji komadić ima istu snagu kao i celo ogledalo. Neki ljudi su imali nesreću da im delić ogledala dospe čak do srca. Neki delići ogledala su još uvek u vazduhu. Čućete šta se desilo sa nekima od njih. U velikim gradovima ljudi umesto bašta imaju samo nekoliko saksija. U jednom takvom gradu živelo je dvoje dece koji su imali nešto mnogo bolje. Kaj i Gerda nisu bili brat i sestra, ali su se voleli kao da jesu. U proleće, leto i jesen bio je dovoljan mali skok da budu zajedno, ali zimi je bilo drugačije. Pa dosta je slagalica, Kaj. Ti ih završiš pre nego što ja i počnem. Izvini, Gerda, šta mogu? Jednostavno mi ide od ruke. To nije fair, bako. Kao da snijeg želi da spreči mene i Gerdu da se igram u našoj bašti. Da, pahulje pčelice znaju da pokvare zabavu kad se tako roje. Pahulje pčele? Imaju li kraljicu kao obične pčele? O, naravno, dragi. Ona je tamo gde je roj najgušći. A pahulje pčelice lete oko nje jer hladnoća njenog srca ne dopušta proleću da otopi pahulje. Vidjela si ih nekad, bako? Da, oko ponoći ona leti ulicama grada, gledajući kroz prozore. Ona pogledom može dah da pretvori u led kroz zatvoren prozor. Ta snežna kraljica ne može ući ovde, zar ne? O, mislim da ne, dušo. Previše je toplo za nju. Samo nek pokuša. Ja ću te braniti, Gerda. Ja. Uuu,
gurnuću je na peć i ona će se otopiti. O, ne bi to uradio, Kaj. Mogao bi je naljutiti. A kad se snežna kraljica razbesni... Bako! Imam za tebe poklon. Bako, ne, sanjam, ja to sanjam. To ne može biti. Smrzavam se. U redu je, samo san. Došlo je proleće, pa leto. Stani, ne vidim svite. Nija. Ruže su nam divne ove godine. Pomiriši ih, Kaj. Hajde. Kako ti kažeš, Gerda? Gerda, moje srce. Kaj, šta je bilo? Sada imam nešto u oku. Ne boj se. Gerda. Izdrži tren. Pomozi. Ništa ne vidim. Dosta. Šta god je bilo, nestalo je. Hvala Bogu, baš sam se zabrinula. Hej, hoćeš li prestati sa tim? Muka mi je od tebe i od ove tvoje glupe bašte. Ovo cveće kao da je crvljivo. Kaj? Aj, smrdi na kiseli kupus. Naš album. Šta to radiš? I onako je za bebe. Nema nikakvih brojeva. Šta ti je sa očima? Skroz su crvene i vlažne. Rasplakao si me, Kaj. Nikad nisi bio takav. Šta ti je? Stvarno? Pa, prestani. Izgledaš jako ružno. Ovde mi je dosadno. Idem sam da rešim novu slagalicu. Sam. Jadna Gerda, imam želje da joj kažem šta je bilo sa Kajem. Ja. I ti? Onda idemo. Šta? Ne, rekla sam samo da imam želju, kao ti jeste, ali... Stvarno ne razumem. Zašto je Kaj tako zao prema meni? Ali to su ga onaj delić ogledala i hladnoća srca terali da se tako ponaša. Došla je jesen. Kaj je bio sve gori. Gledaj, baba, ja sam stari slab kao ti. Molim te, Kaj, vrati mi naočare. Znaš da ne vidim bez njih. Jadna baka, Kaj postaje sve gori i gori. Znam, ani ne vidi. Šta je? Ovo ne liči na njega, bako, uopšte. Možda Kaj misli da je odrastao. Znaš, nekim dečacima se to dešava. Ne, nešto sa njim nije u redu. Znam da nije. Po prvi put se radujem što napuštam našu divnu baštu preko zime.
Kaj je postao stvarno, stvarno nepodnošljiv. O, znam, znam. Kako je dolazila zima, Kaj je imao sve manje vremena za Gerdu. Šta hoćeš? Šta je sa tobom, Kaj? Pa posljednji put smo si igrali letos u našoj bašti, zar se ne sjećaš? Da, pa imam i nove prijatelje sada. I ne volim više cveće. Neuredno je i nematematičko, razumeš? Nematematičko? Objasnit ću ti, prosto je. Vidiš, pravilno i uredno. U svakom detalju, savršeno, kao snežna kraljica. U poređenju sa ovim, ruže su ružne i nesavršene. Ajde! Idemo na sankanje, na veliki trg. To su sanke. A? Čije li su? Hajde, Kaj! Kaj! Ej, usporite malo! Ne! Za nekoliko minuta bili su na kapijama grada. Ne! Stanite! Pustite me! Pustite me! Nema surk! Kako je zima! Ne! Padala je noć, snijeg je vejao i Kaj uopšte nije znao gdje je. Molim vas, stanite, stanite. Znate, samo smo se igrali, nismo... Čekajte, vi ste... Snežna kraljica, a ti si Kaj. Baš mi je drago. Ti si veoma blizak mom srcu. Jesam. I mislim... Da ćemo mi postati najbolji prijatelji. Da ćemo ti i ja postati najbolji prijatelji. Hoćemo? Vi ste prelepi, vaša visosti, kao pahulja, savršena, matematička, znam cijelu tablicu množenja visosti. A i razlomke. Pametan dečak. I snežna kraljica je odvela Kaja u svoju ledenu palatu. Njeni poljupci su učinili da zaboravi na svoju kuću. A čarobnjak se radovao kako mu je sve pošlo za rukom. Meseci i godine su prolazili. Gerda, molim te, već je vreme da prihvatiš da ga nema. Neki misle da je pao i nestao u reci. Pomiri se sa tim. O, bako! Znam, dušo, znam. Hajde, zašto ne probaš rođendanski poklon? Što kažeš? Da vidimo da li ti odgovara. Oh.
baka je u pravu. Kaj se neće vratiti? Oh, sve je to tako tužno. Ja ne mogu to više da podnesem. Nija! Preselimo gnezdo! Kaj da se ne vrati? Pa ja u to ne verujem. Nija! Znate šta, lastavice, u pravu ste. I ne verujem da je mrtav dok ne vidim pravi dokaz za to. Hvala vam, lastavice, hvala za nadu. Jadna devojčica, htjela sam da je utešim. I ja. Jesi li ti uzela mog najboljeg druga, Kaja? Evo ti moje nove crvene cipele. Dajem ti ih ako mi vratiš, Kaja. Molim te. Reko, hvataj! Ne! Ne! Nema svrhe. Kad bih bar znala da plivam. Rijeka je uzela moje cipele. Možda će me za uzvrat odvesti do Kaja. To mi je sad jedina nada. Hej, tamo! Možete mi pomoći? Hej! Pomozite! Devojčice, šta radiš u tom čamcu sama? Čamac se odvezao. Sad sam uhvaćena u struju. Izvoli, dušo, sada si bezbedna. Pođi sa mnom i sve mi ispričaj. Koliko ja znam, tvoj prijatelj nije ovuda prošao, ali ako ostaneš, možda ćeš ga uskoro videti. Hvala, ali ja zaista moram da nastavim sa potragom. Ne, ostani ovdje, dušo. Često poželim društvo, bit ćeš tako srećna sa mnom, vidjet ćeš. Kako je starica češljala Gerdu, tako je ona polako zaboravljala na Kaja. Zato što je starica bila veštica, ali ne zla, samo je želela da zadrži Gerdu jer je bila usamljena. Pogledaj naše divne ruže, Kaj. Da, to su naše ruže. Ruže? Izvinite, ruže, ali ne smete podsjećati Gerdu na njenog prijatelja Kaja. Tako, sve pod zemlju. Molim, sve ću vam nadoknaditi kasnije. Sveže đubrivo svake nedelje.
Upali svaki put. To je čudno. Ovdje sam nedeljama, ali stalno osjećam da mi nešto nedostaje. Šta bi to moglo biti? A, setila sam se. To su ruže. Da, da, to je to. Nema ruža u bašti. Ali zašto? I zašto sam odjednom tužna? O, zdravo! Da, divne ste! I u tom trenu su veštičine čini bile prekinute. O! Kaj! Zaboravila sam da tražim Kaja! Šta se desilo? O, sad shvatam! Zla starica! Slušajte, bili ste ispod zemlje. Niste tamo možda vidjeli mog druga Kaja? O, hvala vam! Onda je još uvijek živ! Bolje da odmah krenem. Hvala vam. Mislila sam da smo imale dogovor. Molim te, ne ostavljaj me. Nisam mislila ništa zlo. Usamljena sam. Oh, Kaj. Gerda, molim te. Ne idi! I tako je Gerda pobegla. Ali dok je bila u lepoj bašti, na polju se sve promenilo. Gerda je imala već 13 godina. O, tako mi je hladno. I spalo mi se. Moram se odmoriti. Moram. I jadna Gerda je zaspala u snegu. Želela je jedino da sanja Kaja. Jer je u snovima bio pored nje. Čarobnjak se zadovoljno smejao što je izazvao toliko nesreća. Poslije ću vam ispričati šta se desilo sa Gerdom i njenim voljenim Kajom. Dede, ne bojte se za njih. Na kraju će biti sve u redu. Ali to ćete saznati drugi put. A do tada... Snežna kraljica... Drugi deo. I kao što sam vam ispričao, kralj čarobnjaka je napravio magično ogledalo u kojem su sve lepe stvari izgledale ružne i razbio ga na milion delova. A dva delića ogledala su se našla u oku i srcu jednog Kaja. Gerda! Menjajući ga i terajući da bude zao prema svojoj voljenoj drugarici Gerdi. Sve dok ga snežna kraljica nije odvela u svoju ledenu palatu. I onda sam vam pričao kako je Gerda otišla od kuće da traži Kaja i zaspala u snegu. Eto, a sad ću vam reći šta se posle desilo. Kra, kra,
Probudi se, devojčice, kra! Ne možeš spavati ovde, umrećeš od hladnoće, kra, kra! Ko si ti? Kra, kra, to bi ja mogao tebe da pitam, ovo nije mesto za igru, kra, ni mesto, ni vreme. Gerda je gavrano ispričala svoju priču. I bili smo najbolji prijatelji, igrali se svakog dana, samo što... Pametan dečak sa crnom kosom, možda ga poznajem, ali on neće hteti da vidi tebe s obzirom da je oženjen sa princezom. On živi sa princezom? Kako? Molim te, reci mi sve što znaš. Dobro. Prvo da se sklonimo odavde pre nego što se oboje pretvorimo u sladoled. I Gavran je ispričao Gerdi sve što je znao. Princeza je neverovatno pametna. Obično pročita sve novine na svetu pre doručka i to dva puta. Kra! Kra! Ne baš sve što tamo piše. Uglavnom tračeve o njoj. Ali biti pametna princeza je usamljen posao i dosadan. Zato je jednog dana odlučila da nađe muža. Nekoga sa kim bi mogla da razgovara i da dobro izgleda, naravno. Kra! Kra! Mladići su stigli sa svih strana sveta, ali uvek je bilo isto. Niko nije znao šta treba da kaže ili kako da se ponaša. Kra! Svi su ćutali da ne bi ispali smešni pred princezom. Eto vidiš, Gerda, sve je to istina. Pričala mi je moja verenica koja leti oko princezine palate. Da, da. A to je tamo daleko. Ali šta je sa tim dečakom koji bi mogao biti Kai? Kra, doći ću i do njega, kra. Ovamo, kra. Jednog dana letnji mladić je stigao i rekao da već dugo želi da upozna čuvenu mudru princezu, ali nije znao hoće li sa njom da se oženi. O, ne! Kad su se upoznali, princeza se smejala. Kra! A takav zvuk se već dugo nije čuo u palati. Upoznali su se, zaljubili. Kra! I to je sve što znam. Kra! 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 Lepo si to ispričao. Da, to mora da je Kai. Samo on može biti tako pametan da se oženi sa princezom kao što je ona. Da, on zna da računa iz glave, razlomke i tablicu množenja, znaš? Kra, kra. Odvedi me do njega, molim te. Kra, možda će moja verenica znati gde je. Idemo, kra, kra. Kra, kra, dobre vesti. Moja draga zna tajni prolaz do kraljevskih spavaćih odaja ovuda. Kra, kra, kra. Kra, zapamti. Uradi onako kako ti kaže moja verenica. Strogo poštujte dvorska pravila. Gerda, moja verenica, visoka dvorska vrana, ćerka slavnog lorda vrane. Da, dobro, da.
Moj dragi je lepo govorio o vama, mlada damo. A vaša priča me je dotakla. Kra, uzmite lampu i povešću vas. Morate se pridržavati pravila. Ni u kom slučaju se ne obraćajte princu i princezi prva i oslovljavajte ih sa vaša visosti. Razumeš li? Vaša visosti. Kraljevska spavaća odaja. Moramo sačekati da se probude. Ne mogu da čekam. Moram odmah da znam. Kra, vrati se. Ne smeš. O, dragi. Ovo je tvoja krivica, znaš? Tvoja? Šta sam uradio? O, prebacit će me u kulu sa vranama. Ne mogu da gledam. O! Kaj, jesi li to ti? Kaj? Draga? Čekaj, ko si ti? Šta se ovde dešava? To nije on. Ovo je previše. Dragi, šta je to? I ko je to? Ne znam. Probudio sam se, a ona je tu stajala. Onda se ona svestila. Jesam li u nevolji? Gde sam? Sad se sećam. Čekaj, vrana nema ništa s tim. Gerda, u redu je, smiri se. Sve su nam ispričali. Čak smo ih nagradili što su bili dobri prema tebi. Postao sam Lord Vrana. Možemo zvanično objaviti veritbu, kra. Divni ste zaista, ali moram da žurim ili nikada neću naći Kaja. Šta je bilo sa Kajom za to vreme? Ovde ima sigurno milion komadića leda. Trebaće mi ceo život za ovu slagalicu. Složi to, Kaj. To je kletva bačena na mene. Potrebna je večnost da se reši slagalica. Večnost da se prekinu čini. Zato moraš ostati ovde, pametni mali Kaj. Ako neko može da reši slagalicu i prekine čini, onda si to ti, Kaj. Uradi to i slobodan si, Kaj. Zauvek. Ne znam, želim li da me oslobodite, vaša visosti? Dobro. Šta kažeš na novi park lizaljki? Doviđenja, Gerda. Srećno. Hvala vam na svemu. Hvala vam. Srećno. Vidimo se. A posebno vama, Lorde Vrano. Hvala. Na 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 la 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 na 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 na. Sad! Hajde svi napolje! Pare ili živo! To je puno zlata. Pun hrane i novca. Šta ćemo s njom, šefe? Opustite me. Neka nam bude služavka. Ili da je poslužimo za večeru. Ostavite je! Ona je moja! Rekao sam da je moja! Da se igramo sa lutkama i konjima i prebit ću svakog ko se ne složi! Ej!
današnja deca. Tako? Igraj se lepo ili ću te istući. Baš imaš lepu kuću. Mama je napravila za mene od velike kuće. Da, baš pre nego što je uništila. Imamo društvo. Zato umukni ili ćeš dobiti svoje. Znaš neku dobru priču, devojčice? Volim priče. Pa mogu o sebi da pričam. Ispričaj mi to. Ali ako bude dosadno, ja ću... Da, prebit ćeš me, znam. I Gerda je ispričala priču o sebi. Ali, jedna stvar mi nije jasna. Zašto sve to radiš zbog nekoga koje je bio tako zao prema tebi? A najbolji prijatelj ostaje to zauvek. Spasio me je jednom, sada je na mene red da vratim uslugu. Moram. I ubeđena sam da nije on kriv što je postao zao. O, Gerda, ti si ili najhrabrija ili najblesavija devojčica koju sam srela. Ali divim se tvom duhu. Irma se, da pomognemo. Imaš ideju? Pa... Žao mi je što moram to reći, ali bele sanke i beli konji, meni se čini da je tvog druga odnela snežna kraljica. A da. Snežna kraljica? Ona postoji? Gde mogu da je nađem? Jel ti to znaš? Naravno, ja sam Irvas. Imamo 48 naziva za sneg. Pada kod Eskima ceo dan. Severni pol. Moram saznati kako se Gerdina priča završava. Irvase, odeš ćeš Gerdu u palatu snežne kraljice da spase svog prijatelja. Hvala ti. Sve ću ja morati da radim, a niko da me zagrli. Hvala ti. Idi sad. Nađi prijatelja i završi priču. Ovo je Laponija. Hajde da pitamo za put. Ali rekao si da znaš put. Znam, ali ovde dolazi jako malo ljudi. Bilo bi nepristojno da se ne pravimo da smo bar malo zalutali. Ponesite ovu ribu poruku mojoj prijateljici u Finsku. Naučit će vas činima i možda vam pokazati pravi put. Da. A moja leđa... Nećemo više pitati za put, joj. Vidi, poseta. Baš lepo. Bojim se da nemamo vrata. Ne smeta, morate kroz dimnjak. Hoćete da čujete čini? Trebaće vam više od magije protiv snežne kraljice. Zar ne vidiš, Gerda? Došla si tako daleko, a samo te je ljubav vodila i davala ti snagu, Ne treba ti ništa jače. Evo, nosi ovo da te podsjeti koliko si jaka. Da li je magično? Ne, to je najnoviji modni hit. Dede, nekada najmanje na oko bezvredne stvari mogu imati moć kakvu ni ne slutimo.
Bašte snežne kraljice počinju na 2 kilometra odavde. Zapamti, stavi Gerdu gde sam ti rekla i čekaj je. Ovo mora da uradi sama. Žbun crvenih jagoda, ovde te ostavljam. Ah, srećno, Gerda. Hvala ti. Dolazim, Kai. Na, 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 na. Nosi ovo da te podsjeti koliko si jaka. Za to vreme, u palati... Nećeš me povesti sa sobom, kraljice. Ne mogu. Ti treba da rešiš ovu slagalicu. Inače se ja nikada neću osloboditi ledenih čini. Lako je to reći. Treba će mi večnost da je rešim. Bolje bi bilo da obučeš svoje nove klizaljke, Kai. Ali si to stvarno ti? Ti si mi poznata. Ja sam tvoja najbolja drugarica, Gerda. Došla sam da te spasem. Ja neću da se spasem. Srećan sam ovde sa snežnom kraljicom. Kai, molim te, začarala te. Igrali smo se zajedno u našoj bašti. Zar se ne sećaš? Pevaću ti. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. Znam tu pesmu. Na, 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 na. Snaga Gerdine ljubavi otopila je delić leda u Kajovom srcu. Na, na, na. A toplina njene pesme pretvorila je delić leda u njegovom oku u suzu. Gerda, to si ti. To si ti. Hvala što si me tražila. Čemu služe prijatelji? Kako si uopšte uspela? To je duga, duga priča. Ali sva sreća da je sve gotovo. Ništa nije gotovo. Dok ja ne kažem, deco. Osetila sam da nešto nije u redu. Pa, ko je ovo? Gerda, vaše visosti, moja najbolja drugarica. Prešla je ceo put da me nađe. Bojim se da je to bilo uzaludno putovanje, dušo. Gerda, ne, ne! Ti si bez srca, zla ledenice! Pustit ćeš Kaja! Ne idem odavde bez njega, čuješ li me? Čuješ li me? Gerda, ne! Ovde ja određujem ko ostaje, a ko ide, devojčice. A on ostaje da završi slagalicu. Ti odmah odlaziš. Ostavite je, vaša visosti, molim vas, pustite je, pustite je. Hoću, Kai, ako bude imala sreće, naći će u snegu brzu smrt. Ne! Ona je moj prijatelj. To nije bilo lepo, Kai. Donesi mi je sada. Zmije jedu svoj rep. Rekla sam ti da mi je doneseš. To je simbol večnosti. Da. Kai, šta to radiš? Znam. Dobro, Kai, pošto si odlučio da me ignorišeš,
Čekajte, vaša visosti. To je odgovor koji ste tražili. Koje su bile reči kletve? Potrebna je večnost da se reši slagalica. Ne večnost kao reč, već slika večnosti. To je zagonetka. Igra reči, igra reči. Delići Leda su bili zadovoljni što je Kai rešio zagonetku, da su sami padali na svoja mesta. Moj pametni Kai. Dovršite ovaj simbol večnosti. Vaša visosti i čini će biti skinute. Slobodna sam. Znala sam da ćeš uspeti, Kai. Znala sam. Za uzvrat ću ja tebe osloboditi. Dođite, deca. Moja magija ne može održati ovo mesto. Moram da idem. Hvala vam oboma. Neću vas nikada zaboraviti. Nikada. A tebi, pametni moj Kai, tebi dugujem par novih klizaljki. Gerda i Kai su konačno krenuli kući, zaustavljajući se na putu da zahvale svima koji su im pomogli. Kad sledeći put pomislite na nešto loše, proverite da vam nije u oku komadić čarobnjakovog ogledala. Ovo je istinita priča.